Radomir Marinković Taki važi za jednog od zavodnika, o čemu svedoči i broj devojaka sa kojim su ga spajali i sa kojima je bio. Otac Maja Marinković je sada za domaći portal otkrio da je zaljubljen i da ima novu devojku koja nije iz Srbije i koja nije samo njegova. Imam novu devojku, Taki sada ima najveću zvezdu svih vremena. Ne smem sada da kažem ko je. Nije odavde, mora ovih dana da raskine sa dečkom, ali bomba je. Nije ona zauzeta, ali ja volim da sve bude čisto. Ne volim ja da kvarim ničiju sreću. Raskini s kim šta imaš, raščisti i onda smo mirni. To je najpoštenije, a ne da se vuku neki repovi, rekao je Taki, pa dodao. Reći ću vam je da je iz Hrvatske i da je glumica, ali nije Nataša Moskva, nije moja drugarica, ali je poznata i vidjet ćete je uskoro, rekao je Majin otac kroz smeh.